Kako se približava leto, a uslovi za putovanje tokom epidemije postaju manje rigorozni, tako se među građanima Srbije i povećava interesovanje za odlazak na more. Grčka je 15. maja otvorila i granični prelaz Evzoni, već su mnogi i otputovali u Grčku na more, ali za određene uslove. Ove godine je interesovanje i za Grčku, i za Tursku, i za Egipat, nekako svi su se uželili mora. A da li je to tako i da li su putnici krenuli, da li su turističke agencije već ugovorile neke aranžmane, o svemu tome u jutarnjem programu televizije Senice razgovaram sa gospodinom Živoslavom Vasićem, vlasnikom turističke agencije Plana Tours, koja na ovim prostorima postoji punih 31 godinu. Dobro jutro, dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro vam u studiju i dobro jutro vašim gledocima. Evo, ja sam rekla, ide nam leto i nekako situacija sa koronavirusom se polako i smiruje, epidemiološka situacija je bolja, imamo sve više vakcinisanih građana, a čini mi se da i sve te destinacije na koje želimo da idemo tražite potvrde o vakcinaciji, ali i neka druga dokumenta. Pa, kakva je trenutna situacija kada je u pitanju letovanje? Verujem da mnoge sada to interesuje. Ja mogu da vam kažem da mnoge zemlje traže nešto od papira, to je pre svega da su ljudi vakcinisani i drugom dozom vakcine i da to prođe 14 dana. To je što se tiče Grčke, što se tiče ostalih destinacija, kao što je Egipat. Egipat već dugo ide, znači PCR test ili vakcina važi za ostale zemlje. Uglavnom, kažem, to je ono što se traži. Što se tiče ovih drugih destinacija, kao što je Albanija, Crna Gora, pa mogu da kažem Bosna i Hercegovina, Neum, koji je prošle godine bio hit za naše ljude, zato što je nije ništa tražilo, znači ni vakcina, a naravno može da se uđe sa ličnom kartom. To važi i za Albaniju i za Crnu Goru. Znači, ne treba vam faktički ništa, samo lična karta i možete da otputujete. Tako da je jedno drastično povećanje na te tri destinacije, Albanija, Crna Gora i Neum, baš zbog toga što ljudi, mnogi neki, pogotovo mladi, nisu vakcinisani, što bi ja preporučio, i to će verovatno da ostane za Grčku do kraja sezone. Što se tiče Grčke, ima nekih promjena, će verovatno biti negde od 1. juna, nadamo se, zato što je sada i za decu preko 5 godina traži se PCR test, tako da se nadamo da će to, ta granica da se pomeri da ili 10 ili 12 godina, da deca ne moraju da rade PCR test, a nadamo se još nekim blažim promjenama. Naravno, što se tiče Turske, tu je jako veliko interesovanje i mi smo Tursku dosta do sad prodali, kao što je naravno i Grčka, ali i nadamo se da će i Turska da popusti sa nekim merama, ali mislim da će da ostane vakcina do kraja za bar skoro sve zemlje. Evo, pominjete ove destinacije, čini mi se da je Egipat i izuzetno tražena destinacija u posljednjih godinu dana. Naravno, Egipat već radimo mjesec dana, imamo čarter let na svakih 7 dana, tako da je Egipat dosta popunjen i dosta je tražen, cene su kao prošlogodišnje, znači ništa se nije promenilo, tako da kažem, Egipat ide izuzetno dobro. Vaše poslovnice u određenom periodu nisu radile, da li su sada sve u funkciji i kakvo je interesovanje građana? Pa eto, skoro godinu i po dana nismo radili, verujte, niti naši autobusi su stajali, naravno zahvaljujemo se i državi što nam je pomogla na neki način što tiče autobusa, 6 mjeseci po 600 evra po busu, to nije ovako loše, bar sama registracija košta 1000 evra, tako da je to hvala, što kaže, za neku pomoć koja je bila. Što se tiče autobuskog prevoza, evo, mi smo juče, odnosno sinoć oko 10 sati pošli za Grčku. Zašto smo kasnije? Zato što je u zoni zatvoren do 11 sati radi i ujutru do 6. Tako da smo planirali da budemo ujutru na grčkoj granici i evo imam informaciju da jutro su u 8 sati su bili, ušli su u Grčku u negde oko 8 sati. To je prva grupa naša autobuska. To je Stavros, Nevrasnas, Provalta. Naravno, kasnije ide za
tri dana ide Halkidiki, pa onda ide Olimpijska regija, pa ide gore Jonska regija. Znači te četiri destinacije pokrivamo autobuskim prevozom. Naravno mogu i oni da idu ko hoće svojim kolima, tako da nemamo uslovljavanja, ne uslovljavamo nikoga da bude autobusom, da se vozi, već može i sopstvenim automobilom. Evo nekako, pretpostavljam da je i ove godine najveće interesovanje i bit će najveće interesovanje za Grčku i ova ta predsezona, kraj maja, jun mesecu i nešto povoljnije cene, pretpostavljam, nego kao u sezoni. Da li je došlo do promjene cena u odnosu na, eto kažem, prethodne godine, nekog drastičnijeg promjene? Što se tiče apartmana i hotela, nije došlo do nikakvih promjena. Na nekim destinacijama par procenata je otišlo gore, do možda maksimalno do 5%, ali znači cene su ostale na nivou prošlogodišnjih, odnosno pre godinu dana pre toga, prošle godine zaista nije to ni bilo letovanja. Dobro. Koje su otprilike delovi Grčke najinteresantnije? Evo, malo čas ste pomenuli regiju Svetog Đorđa, ali ste imali tu olimpijsku regiju, ali i ostrva. Da, regija Sveti Đorđe je svake godine sve više se traži, to je taj deo Solunske regije, kako mi je Sveti Đorđe, Stavros, Neavrasnas, Provalta, je zaista dobra destinacija. Tu je i Kalkidiki, Pevkokori, Hanioti, Polihrono, zatim Olimpijska regija, Paralija, Olimpij Beach, Leptokarija, Neipori i Jonska regija, to je Levkada, Parga, Sivota, izuzetna tri mesta koja se ove godine dosta traži. Dobro, što se ostrva tiče i Limatusa? Što se ostrva tiče, naravno, imamo čartere za nekoliko ostrva, to je Rodos, Skijatos, tako da i to isto ide dobro. I sada, oni koji bi možda želili sada da tokom jula, avgusta, meseca u sezoni odu na more, trebalo bi da već sada, čini mi se, dođu do vas u agenciju da bi obezbedili neko svoje ili nekih povoljnosti vezano za plaćanje, ili kako ide taj način plaćanja? Pa ja mogu da vam kažem da mi imamo zaista veliki broj ljudi koji su prošle godine uplatili letovanje, nisu koristili, tu su te zamenski vaučeri. Onaj koji je platio, primjera radi 300 euro ili 500, znači dobio je voucher na taj iznos, može da promeni termin, zavisi od cene, da li će da doda ili će da se uklopi u tu cenu, i dosta tih ljudi imamo. Ja apelujem na sve one koji imaju zamenske vouchere da ove godine iskoriste. Pitanje je, bit će problem ako ne iskoriste, a januar naredne godine mi treba da vratimo taj novac. Pitanje je da li će Grci nama da vrate taj novac, pa mnoge agencije se pitaju i apeluju da se, pošto su naš novac je, nalazi se u Grčkoj, znači kod grčkih partnera, tako da kažem, insistiram da svi oni koji imaju zamenske vaučere to odrade. Za one nove ima dosta novih putnika, interesovanja, tako da svi oni koji se odluče za Grčku, Grčka se zaista i sada najviše traži, mada kažem, malo pre sam vam kazao da i Albanija je hit, Crna Gora je izuzetno, ja mislim da je povećanje, sad gledajući naš booking, da je negde povećanje preko 40%. Mi imamo neke zakupe dole u Crnoj Gori. Koje su to mesta u Crnoj Gori, evo da pomenemo i to? Pa evo, ja mogu da pomenem, to je Naftagas, Bečiće hotel koji je izuzetno dobar, na samoj obali se nalazi, ima izuzetno dobru cenu, tako da kad uporedite apartmane u Grčkoj i uporedite hotel gde je polupansion, to vam je malte ne isto. E sad, neko možda ne voli da ide u Crnu Goru, ali oni koji znači ne su primili vakcinu ili već neće da rade PCR test, da ih to košta, odluče se za Crnu Goru. I ja sam gledao pre neki dan da je već preko 50% taj hotel bukiran. Znači Bečići su u pitanju, da? Da. Eto, za one koji planiraju Crnu Goru da odu preko vaše agencije, mogu to da urade? Naravno, mogu da se raspitaju. Mi pomeramo sad radno vreme, radili smo do 5 sati, sad pomeramo od ponedeljka, znači radit ćemo od 9 do 8 uveče, tako da za ovaj kraj, kao što je Palanka, imate tu agencija koja prodaje naše aranžmane, tako da ne morate da dođete im do plane, mada to nije daleko. E sad, ono što moram da vas pitam, kada su u pitanju potvrde o vakcinaciji, kome se one pokazuju? Na granici ili... Na granici, s tim što morate 24 sata da se prijavite na njihovom sajtu, znači morate ime, prezime, broj pasoša i gde idete. To za one koji idu autobusom sa nama,
mi to radimo kao agencija. Ako idete svojim autom, već vi sami to morate da ukucate, da se najavite 24 sata, a sama potvrda o vakcinaciji je na granici, se pokazuje svako individualno. Nosi se sa sobom. Za sad je tako, ako nešto neki budi promjena. Vidjet ćemo, evo kao što ste i malo čas rekli, od 1. juna očekuju se i neke nove izmene. Vidjet ćemo šta će biti, za sada je tako. Pa nadamo se i da se granica, normalno da će granica da radi 24 sata, ne sad kažem radi do 23 tek ujutru, tako da ljudi znaju da ako odu negdje u 11 budu, morat će da čekaju ujutru. Morat će da sačekaju ujutro, svakako. Evo, pominjete i eto nešto bliže destinacije, tu je, ajde da kažemo bliže, tu je Crna Gora, tu je Neum, Albanija, ali vi imate i aranžmane po Srbiji. Naravno, radim u Srbiju, mada ljudi više se odlučuju za individualno to rade, mada nemaju zaista potrebe da prave trošak sebi, da rade rezervacije, cene su potpuno iste za sve banje, za sve destinacije, znači oni dobiju potpuno istu cenu kao što bi dobili u hotelu, čak imaju neke pogodnosti da to mogu da plate čekovima na rate, što je jako povoljno. E sad, kad smo kod tog plaćanja i same rezervacije, mora odmah sve da se uplati? Naravno, 30% za letovanje, ako se vratimo za letovanje. Znači 30% se uplaćuje odmah, a ostatak ide do decembra meseca. Da li je to neka zabrana administrativna preko firme neke, ko se već odluči, ili sami ispisivanje čekova? To su neke dve solucije. Dakle, to su vaše povoljnosti koje vi dajete onima koji žele da putuje preko vaše agencije. E sad, bilo je onih koji su prošle godine planirali da putuju po evropskim gradovima, još uvek se ništa ne zna, čekamo. Evo moram da kažem da jedva ja čekam. Jedva čekamo, verujte, da krenemo. Tu je, znate, i Venecija, Prag, Beč, Budimpešta, Rim. Španija, Rim, znači tu su, mi imamo, radimo i čarter letove za neke destinacije kao što je Rim, Barcelona, ili Prag, autobusima naravno, tako da to jedva čekamo da se ti gradovi otvore, da mogu ljudi da putuju. Verujte da su ljudi željni putovanja. Mi smo pre jedno 20 dana radili jednu infoturu za turističke agencije koji prodaju naše aranžmane i radili smo Albaniju, da obiđemo Albaniju, Drač i dole Sarantu, tako da verujte da se prijavilo preko 100 turističkih agencija koji rade sa nama. Naravno, nismo mogli sve da primimo, već smo izdvojili njih 57 i išli su sa nama. Verujte, ja sam prvi put u Albaniji bio, mogu da vam kažem da sam oduševljen. Prvo idete do Niša, autoput od Niša imate negde 70-80 km do Merdara, odatle ulazite pored Podojeve 10 km i uključite se na autoput, znači kompletan autoput od Drača imate, tako da je to negde, ajde ako kažemo iz Velike Plane, oko 600 km, to vam je isto kao do Paralije, vrlo brzo se stiže. Ili do Crnogorskog primorja. Drač je jako, mnogo hotela ima, izuzetni su hoteli, onaj koji je bio u Ulcinju i video je plaže, znači potpuno iste plaže su kao i u Ulcinju, znači nema nikakve razlike kod da ste u Ulcinju, ali su stvarno hoteli fantastični. Dalje, ako idete, išli smo, posle toga smo nastavili do Sarante dole, Krfom je, malte ne možete da preplivate do Krfa, tu je sasvim drugačije, tu su male uvalice, lepe plaže, ali imate negde od Rača još 240 km. Put je dobar, izuzetno jedan deo gde idete preko nekih planina, oni tu tunel trebali da prokopaju, nisu uradili, ali ok je sve, mogu da vam kažem. Imali ste i putovanje do Istanbula, do Turske, i ja mislim da je bilo tu interesovanje i tokom jeseni bilo je, čini mi se, nekih tura. Naravno, sad smo za 1. maj imali Istanbul avionom, ne, autobusom nismo radili, radili smo avionom, neki su išli, pošto su Turci nešto uveli neke mere, ali su ljudi otišli, jedan deo je otišao, neki je odustao, tako da smo i u martu, za 8. mart također radili Istanbul avionom, tako da sve je ok, bilo prošle bez ikakvih problema. A što sa nekih tura bliže Sarajevo, imate i te izlete? Naravno, pomenuli ste, znači i 8. mart i 1. maj imali smo Ohrid, jedna grupa je bila, a druga grupa je bila Trebinje, Sarajevo, Mostar, tri dana jedna tura, tri dana druga tura, jako povoljne su cene bile, znači imali smo i za 8. mart i za 1. maj. Dobro, oni koji planiraju da putuju već mogu da dođu kod vas u agenciju da se raspitaju, da rezervišu. Naravno, što pre to bolje. Ukoliko imaju da zamene vouchere za ovu godinu. Da, da, mogu da promene, znači, destinaciju, oni koji već su platili za jednu, mogu da promene, ako nisu u junu, mogu u julu, nije ošte bitno, vidjet će tamo, uporediće cene, imate na našem sajtu sve cene, tako da je to to.
To je to, samo da se još malo situacija popravi, nadamo se da će biti bolje i da ćemo eto malo putovati, svi smo željni mora ja se nadam i da će biti bolje, vidjeti samo svaki dan pada broj zaraženih, tako da nadam se da će to biti jako bolje, na bolje.